Pozdravljam ljudi, kako ste mi, šta ima? Kraći video danas, snimam u nedelju, video ide u ponedeljak ako Bog da. Dakle, idemo. A i ovo je neki posao, aha, dobro, ovo nisam vidio prije. Došao sam po ovu prikolcu. Tako, i sad idemo attach trailer, to. Dakle, trebamo i ovu prikolcu do nekog parkinga da dostavimo. Da vidimo, hoćemo moć. Ne može ovako. Ovo će biti za smotat teško, ali hajde pokušat ćemo. Ako mogne, mogne, ne mogne. Nema vezi. Ajmo pravo još, može. Eto, sad moramo motat. Ponovo ispravljat. I prošlo je, dobro je. Nisam nešto previše imao iskustva sa ovim dugim prikolcama, odnosno ovi ovakvi, jel. Ali eto, koristim tajgu, onaj kamion što smo ga u ranijim epizodama. Nisam siguran da li sam snimao to ili je bilo na Instagramu. Ali eto da vidite kako on izgleda. Nabacio sam u neke stvari, čisto ono eto, stavio sam gume za blato. I ne znam, stavio sam naprijed ovaj vrag, kako se zove, snorkel. Neće da smota. I da li sam još nešto, vinč sam stavio od 18.000, tu je neki navodno najskuplji, pa ćemo vidjet. Što se tiče snage njegovog motora, navodno je jači od Royala. A obzirom na stanje nisam siguran jel trebam vam. Trebam, dobro. Obzirom na veličinu rezervara, koliko sam skontao u ovoj igrici se rezervar pravi po snazi kamiona. Pretpostavit ću da je jači stvarno od Royala. S tim da Royal već ima najbolji motor mogući za njega, a ovaj nema, ovaj je na stock motoru, pa ćemo nekad kasnije, ako Bog da, da mu, kad nađem te upgrade, nabacit ćemo mu jači motor, da uključimo svjetla. Sad gledamo prikolicu, evo sad iznutra kamera. Vidite kako izgleda, evo ovaj ko malo i noviji od onih. Ali ruski kamion, to je jednostavno nešto. Nema tu ništa posebno. Idemo preko mosta, mislim čak da sam ja ovaj most napravio. Ali nisam nešto siguran, ne mogu se... Ne mogu reći da jesam ili nisam, nisam siguran. Hvala svima na subscriberima. Zaista mi puno znači. Prešao sam 820. E ovo mi na ovoj igrici neće biti jasno. Iz nepostojećeg razloga se sjebur. Šta je ovo dole? Suspension, amortizer, nešto šta ode, nemam pojma. To mi na ovoj igrici nikad neće biti jasno, ko je smislio taj princip, stvarno ne razumijem. Da li smo mi stigli, da li je to kraj klipa? Zbog ovog mjesta sam ja najviše uzeo taj vinč. Jer sam pretpostavio da bi moglo ovdje biti gutavo, da imu baš na šta liči taj vinč. Pa nije daleko, ali je jak. Aha. Mislio sam da je to nešto duže,
ali eto, nije već. Da sam znao da će biti ovako skup, ne bi ni ulago. Može van u low gear, može. Ali ništa, samo se ukopu. Evo, moglo biti. Hajde da vidimo, evo, ovdje ćemo spojiti. Ovako. Samo da on kreni, hajde kreni, taj ga, hajde, hajde. Tajga, bravo, hajmo gas. Ide, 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 tajga. E. Sad sam našao i ove, na te ugovore sam potpuno i zaboravio da se može raditi na drugi način poslovi. Objasnit ću u sljedećem klipu kako ide. Ako ne zaboravim da vam pokažem. Iz menua nađete poslove, ja sam inače tražio sve po mapi. Pa ćemo ako bude onda imat, po svim prethodnim mapama ćemo imat poslova. Prikolču treba dostaviti ovdje. E, ja ću lagano u request. I to je bilo to za ovaj klip. Ajmo u request. Odmah će ona nestati, ja mislim. Neće. Kontu sam da hoće, ali aj nije veći. Može li ona nazad? Možda ja moram doći do tamo. Ma ja. Ništa ljudi. Hvala svima što ste pregledali klip. Like, share, subscribe. Puno bi mi značilo, naravno. A mi se vidimo drugom prilikom u drugom klipu. Dotad imate jedan veliki pozdrav.